Međunarodni dan planete se obeležava širom sveta kako bi svetska populacija postala svesna svoje odgovornosti prema zemlji. Mališani iz predškolske ustanove Poletara su zajedno sa vaspitačima posvetili celu nedelju očuvanju naše planete nizom različitih aktivnosti. Plavili zemlju. Zbog čega? Zato što je dan planete Zemlje. Zbog čega je bitno da čuvamo našu planetu? Da ne bi bila prljava i da ne bi smrdala. Zato što da bude lepa. A ko to uništava planetu i kako? Pa kada neko baca đubre, da možemo da živimo na njoj. Kako treba da čuvamo našu životnu okolinu, predškolske grupe su nam predstavile tako što su napravile dve planete i ilustrovano prikazali razliku između čiste i zemlje koja je prekrivena smećem. Cilj je da se probudi svest o čuvanju planete, da treba skupljati smeće, da ne treba bacati po podu, da treba da čuvaju svoju planetu kako bi sutra ona bila čista za njih. Mališani su pripremili niz recitacija posvećenih našoj zemlji. Aktivnosti koje su zaposleni u ovoj predškolskoj ustanovi sproveli su od izuzetnog značaja, jer svaki pojedinac treba od malih nogu da zna kako može da da svoj lični doprinos, ne bi li naša planeta bila čista.